Lekovito je voleti ljude, ali je isto tako lekovito znati i prihvatiti ono što je činjenica, jer to će nas jedino izvesti na pravi put. Mi smo hrišćani i verujemo u život večni. Zato znamo da su važne naše molitve za naše bližnje. Ali ovde sabrani na ovom svetom mestu i na ovoj svetoj zemlji, siguran sam da su nama molitve oni koji su nevino postradali, koji su mučenici pred Bogom, sveti mučenici, koji su prolili nevinu krv, da su njihove molitve nama još potrebnije nego naše njima. Zato moleći se Bogu za njih i da se oni mole za nas, znamo da je poslednja reč Božja, a znamo da je njegova reč milosrđe i ljubav, u nju se uzdamo, govoreći uvek večni pomen svim onima koji su postradali u odbrambenom ratu u Srednjem Podrinju i Birču.